danas, braćo, imamo da gledamo jedan mod. Čekaj, moram ona vrata zaturim, ne smete, vidite šta je tamo. Tako, zatvorio sam vrata, editor cenzuriši ako se nešto vidi. O, i ponovo, čekaj, cenzuriši sve to, editor, da zatvorimo sva ova vrata, pošto vi ne smete da znate šta je ovde. Ovde je jedna veoma specijalna stvar, pošto danas, buraziri, imamo da pogledamo dva veoma cool moda. Jedan od njih je više armora, a drugi je više golema. Znam da ste sigurno zbunjeni, kao šta je što pričava budala? Vidjet ćete. Ja sam trebao tu kreativu u nekom tamo levom svetu, ući ću u survival i pokazat ću vam prvo oklope, pa ću vam onda pokazati kako se zove goleme. I ljudi, ako se vama svide ovi oklopi ili ovi golemi, obavezno bacite like na ovaj klip. Sabujte se na kanal, roknite to zvonce, privet notifikacije. I isto, buraziri, danas u 6 sati će biti live na YouTube-u i na Trovu, zato obavezno da dođete na live, buraziri. Ajde da krenemo. Napravio sam ovde par fancy kućica, vidite ove fancy kućice, vidite fanceraj bre, možda najlepše kućice što sam ikada napravio. Šalim se, znam da su očajne. Ali mi ćemo danas da pogledamo šta se nalazi u ovim tajnim sobama. Koji oklopi su skriveni? I sad ćete vidjeti. Prvi oklop je jedan od najjačih oklopa ikada, koji je jači, ja mislim, čak od Netrite oklopa. 3, 2, 1... Tararara, drveni oklop. Šalim se, nije jači od Netrite oklopa, ali je drveni oklop koji može da se napravi od, na primjer, spruz drveta, ovog drveta, brđ drveta, koje god drvo da vi imate, možete napraviti... Kiša, ne! Ima da mi sruši oklop! Obrisao sam kišu, tako da će moj oklop ostati živ, neće, brate, da upije svu ovu kišu i da eksplodira. Tako da ćemo mi da obučemo trenutno ovaj drveni oklop u razeri. Vidjet ćete da smo dobili samo nekih 3,5 armora. Ipak je drveni oklop, daje neki minimalni armor. A pogledajte kako izgleda! Izgleda ko neka polica za knjige, ko neki stol izgledam. Ali ono, na početku preživljavanja, posjeća me ovo ko malo na terariju, brate. Dođiš ovako ovde, uzmeš malo da šutiraš ovo drvo, editor, ubrzaj ovo. Tako, malo i šutiraš drvo, uzmeš, napraviš sebi ove daske, napraviš sebi jedan sto za kraftanje i možda napraviš kacigu i, dobro, imam za chestplate, ali imam za gaće, možda napraviš kacigu i gaće od jednog drveta, tako da, burazeri, ovo nije toliko loše za početak da ne izginete odmah. Čak mi se neko i sviđa, znam da u terariji ima ovaj oklop drveni, ali ono, nije baš jak, mislim da je zlato jače od ovoga. Idemo dalje, burazeri, sljedeća soba, šta se nalazi, šta je u njoj, kabum, moramo polako da uđemo da vidimo šta se ovdje, opa, vidi ti to, sine, je to obsidijen, to je obsidijen oklop i ako ga ja obučem u razeri, vidit ćete da nešto sija. Zašto sija sad ovaj oklop? To je zato što kad imate ceo obsidijen oklop na sebi, imate Blast Protection 4, znači eksploziju od creepera i to će biti mnogo lakše, neće da vas urnišu i daje 3, 6, 5 i 2 armora. Malo slabije od dijamanta, ali nekako je cool da sad na sebi imam obsidijen oklop, što nisam očekivao i sad ako se neki creeper stvori negdje, ako mi eksplodira, trebali bi to da testiramo, da vidimo da li će mi dilati damage. Uzet ćemo creeper jaje. Ove testove nemoj da radite kod kuće, pošto su veoma opasni, burazeri. Znači, sad ću ja da rodim creepera, creeper će da eksplodira i dilovat će mi srce i po, što je mnogo dobro. Ja mislim da nisam imao ovaj Blast Protection 4, da bi ovo mi dilovalo, pa možda bi čak i umro. Uzeo sam, braćo, sada metalni oklop da testiramo koliko će damage-a dilovati metalnom oklopu. Okej, ubilo me. Ajmo dalje, burazir, vidimo šta je sljedeće u ovoj sobi. Šta je ovo? Evo, gast. Čekaj, skinemo ovo ovde da vidimo šta je bre ovo. Čekaj, imam i creative mode, treba da upaljeno, da se prebacimo u survival, da uzemo sve ovo, da pojedemo malo šnice, da možemo bolje da idemo. I trenutno imam invisibility 2. Imam gasta na sebi, ovo je ghost oklop ili guest oklop koji vam daje invisibility. Samo trebalo bi da bude nevidljivi i oklop valjda, da bi taj invisibility koristio nečemu. Ali zato daje, brate, puno protectiona, daje ko dijamanti. Možda malo slabio je od dijamanta i dobijamo soul speed 2, tako da možemo trčimo po soul sandu. Ali ovako, jako oklop, veoma. Mislim da se pravi od gastova, nisam siguran. To nisam očekivao da ću nikad reći u životu, ali pravi se od gastova. Ovo ćemo ostaviti za kraj. Ovdje ima dva oklopa, ali imamo ovdje što ima. Opa! Emerald oklop? Okej.
okej, okay, imamo pokupimo ovaj emerald oklop da stavimo na sebe, znači protection, pa kao metal možda malo jače i dobijamo luck 2 efekat, znači s ovim oklopom imamo luck 2 i onda ne znam zašto se koristi tačno luck, nek neko napiše dole u deskripciji, braćo, pošto ja nemam pojma, je to kad nalazimo chestove ili kad se tradeamo, da li ćemo dobiti neke bolje stvari, ali evo vidite kako izgleda taj emerald oklop, ko u lucky blokovima me nekako posjeća, veoma cool, imam u ove zelene particles, brate, imamo i luck, imamo sreću, brate, sreća je sa naše strane. Tratata, tratata, pop, šta je sreće, wap, šta je ovo? Ovo je molten chestplate koji izgleda pre cool, bukvalo izgleda koji iz Terarije, brate, da je uzeto ovaj oklop. Ako ga obučemo ovde, buraziri, vidjet ćemo da je mnogo cool nekako, da izgleda veoma dobro i daje nam efekat. Izgleda da možemo da upadnemo u lavu i da preživimo, pošto nam daje fire resistance 2. Mislim da sam ovde video neki bazen lave, tako da ćemo da skočimo, evo ga ovde bazen lave. Imamo da se prebacimo u survival i da skočimo ovde, buraziri, imamo da li ćemo mi da umremo. Znači, s ovim oklopom možete da plivate u lavi. Ovo je možda mnogo dobar nether oklop, pošto u ovome ne možete da izginete, a daje vam poprilično dobar protection. Mislim da je ko metalni oklop, možda malo jače. I zato čega se krafta, burazeri? Ja mislim da će vam sad mozak malo pokvariti s ovim, pošto sigurno niko ne očekuje da vidi kako se krafta ovaj molten oklop. Pa, burazeri, vidjet ćete da imam 700 kofa kod sebe i ako dođem ovde i uzem ovako da postavim kofe, razumete, ko da pravim chestplate od njega, vi se sigurno pitate šta radi ova budala. A ja pravim chestplate, braćo. Ovako se pravi ovaj oklop, znači sa lavama se pravi i možete da ga napravite i onda da se kupate u lavi kao u džakuziju. Vidite, braćo, ja sam trenutno u džakuziju. Okej. Okay. Ovdje ima dva oklopa, ja sam veoma zbunjen, nisam očekivao dva oklopa, a ovo mi... oklop od lupenice me neko zbrda ovdje, oklop od lupenice, braćo, pa ako ste očekivali nešto ovako, vidjet ćete da je oklop od lupenice, ne da je neku protekciju, ali izgleda cool. I ovo ovdje, mislim da znam šta je, mislim da je ovo kaktus oklop, imamo oklop od kaktusa, brate, koji nam daje torns jedan efekat, tako da, trenutno nosim kaktus na sebe, malo mi bocka guzicu i izgleda da su ovdje teli da mi daju jednog zombija da mi testiramo ovo, znači evo ga zombi, hello, i vidite da zombi prima damage pošto imam tons, mislim ovo mi ne daje neki protection i mnogo brzo puca, brate, ja sam ču, beži bre, beži tamo, beži bre, beži, nemoj te, šamaram, ubit ću te bre rukama, ubio sam ga rukama i kaktus oklopam, nije nešto najbolje, ali ono, nije ni loše, ono, za sprdanje, kaktus oklop, rodiš se u pustinji i napraviš kaktus oklop, brate. I na kraju, buraziri, imamo dva oklopa ovde, imamo end chest plate oklop, koji, mislim, end oklop, koji nam daje, čekaj, skinem, melone sa nogu, koji nam daje, kad ga nosimo, speed 2, znači, em što izgleda ovako cool, pravi se od ender perla, dobro ste me čuli, i dobijate speed 2 na njemu, što je dobro kad tražite kako se zove end city, možete veoma brzo da nađete oklop, slabiji malo od metala mislim, ali ono, pravi se od ender perla, ne možeš da očekuješ nešto puno od njega. I zadnji oklop koji ćemo da probamo danas je glowstone oklop, braćo, vidi ovo, izgleda ko blok glowstone, izgleda ko da pripadam u netheru, brate, ko da ljudi treba me stave u potion, tako izgledam. I on nam daje night vision, ako sad stavimo, braćo, da je noć, a vidjet ćete da ja vidim skroz ko je da je dan. Zato što ovaj daje night vision oklop, protection je poprilično dobar. Daje, ja mislim, malo više od metalnog oklopa, nisam siguran, braćo. Čekaj da im, armor 7, možda malo manje od metalnog oklopa, pošto gledam po ovome, ja mislim da ovako nešto daje i metalni oklop. Ali još uvijek, za glowstone, za glupi blok, je veoma dobro. A sad, burazir, idemo sljedeći mod, što je golem mod, što nam daje više golema. Ok, ljudi, evo nas u skroz drugom svetu i sad ćemo da napravimo posebne goleme. Ovo je normalni metalni golem i on je malo dosadan i buđava. Mi ćemo da napravimo njegovu bolju braću, njegovu jaču braću. I ajde krenemo, sad, ovaj mod je veoma cool zato što je bukvalno čovjek koji je napravio mod je napravio knjigu za ovaj mod, Extra Golems Guide. Ako ovdje otvorimo ovu knjigu, vidjet ćete da ovdje ima brdo, ali brdo nekih blokova. I sad, od svih ovih blokova ovdje, vi možete da napravite golema. Znači šta, evo, kvarc golem, okej, vidio sam ovdje dispenser golem, kaže puca strele, okej, to moramo da testiramo. Ali prva stvar, kad napravite ovu knjigu, znači treba knjiga i pumpkin, dobit ćete Extra Golem
pogledam guidebook. Posle, šta će vam trebati da bi mogli da pravite te posebne goleme, treba vam pero, redstone, papir i ink sak da bi napravili golem spell. I sad s ovim golem spellom, kad uzmete golem spell i pumpkin, ovaj card pumpkin, vi ćete dobiti golem head. I sad ovaj golem head može jedino se koristi za ove nove posebne goleme. E sad, sigurno vidite ove neke blokove, tako da ću ja da uzmem čisto i da napravim dijamantskog golema. Ovaj golem je 7 puta jači nego metalni golem i jače napada i izgleda cool, brate. Pazi baticu. Zombi, u napad! One shot ovo je zombija. A koliko treba ovom liku da ubije zombija? 1, 2 udarca. Znači ovo je duplo jači golem, braćo. E sad, sigurno ste vidjeli da ima i zlatni golem. Tako da, ako mi odemo ovde i stavimo ovu posebnu glavu, dobit ćemo zlatog golema. I on valjda ima knockback resistance. Znači njega ne možete da šutete ko što možete ove goleme valjda da šutete u daljinu ako imate knockback. Jadan čovjek. Dalje, braćo, imamo od lapisa golem, a od lapisa golem, ne zombi, od lapisa golem baca poušene. Ju, vidi ga što ima cool detalje, vidi tu obrvu. On hoće s vremena na vreme da baci poušen. Tako da je veoma cool golem. A fazon za sve te goleme, vi možete da uzmete ovu knjigu i da je otvorite i da ovde nađete, znači da nađemo gold golem, znači fire protection, a ne, to je polish blackstone, nego gold golem, a vidi što je lepo napravio. A on nema efekata izgleda, okej, okay, spalio sam se, nema efekata. Evo ga, lapis lazuli golem. Gives potion effects to enemy. Sigurno se pitate zašto ja sam ubio ovog golema. Razlog toga je razlog toga je burazeri, zato što mi krešao ceo Minecraft zbog ovog, ja mislim, lapis golema. Tako da ćemo da nastavimo dalje. E sad, video sam furnace golema. Dobro ste me čuli. Golem od furnace-a. Veoma čudno. Ne znam da će ovo da radi, ali ajde da probamo. Fail. Ajde da probamo. Viš što je, izgleda ko neka ogromna peć. I neko, mislim da je pisalo da treba mu dam coal da bi valjda mogao da radi. Pošto on se trenutno ne pomera, primetit ćete to. Sad, kako ja njemu, kako da te... O! Upalio sam ga! Okej, kad mu date ugalj, on krene da radi. Čekaj, malo ga podgrijem još malo sa coalom, brate. Ti sam možeš da kokneš od čudovišta, je tako? Čekaj da nađemo, evo ga zombi. Daj da uzem ovog zombija, da rodim pored njega, da vidim šta će on da radi sad. O, napada ga, dobro je. Svaka čast! Brate, osjećam se ko neki ekstra profesor koji napravi ovog čovjeka. Ovo je moje dete. A dispenser, brate, golem, on je još luđe izgledao, pošto on valjda ispaljuje strele, braćo. Ako uzemo ovo ovde i stavimo... Evo ga, tebi treba isto uglja možda. Ne, u njega treba da stavimo strele. Mogu da stavimo u njega strele i sad ako stvorim zombija, će ga puca. Puca ga! Majko mila, čekaj! Rokaj! O, i udara ga! Čekaj, zašto ga bio pukao? Evo ga, sad će ga pukne! Kako je smešno nekako ga ga pukne! Mislim, imate ove cool goleme, ali onda ponekad imate i ove neke buđave goleme, znači... golem od vune! Vidi ga! Što ima odelo, brate, i gaće! I posjećaj malo na Sunđer Boba nekako. Sad, ja ne znam, možda se zapali možda. Što vidimo, što će se desiti ako ja Rockraft 10 klik na njega? On ne gori! Dobro, mislim i ovi golemi će da gore, tako? E, će ti da goriš? Da, i on će da gori, okej. Ali on će baš brzo da umre, on je baš slab. Ako mu dam vune, ima da ga izlečim, popravit ću ga. Da imamo kakav je u fajtu. 1, 2, 3... On će da umre. On će da umre! Ubili ga, brate, mili, ne! Ovo će biti čonker, brate. Ovo će biti mnogo jak golem. Ako mi uzemo ovo, rodimo ga. On ima crvene oči, brate. Oj, on izgleda ko zlo, brate. Ali je šuhnuo ovoga lika. Ali je šuhnuo. Mislim da je on valjda otporan na lavu, tako nešto. Ali nije samo da su nabadači, burazeri. Ako uzemo hej i ako uzemo ovdje napravimo golema od pšenice, braćo, mi ćemo dobiti golema koji pomaže farmi. Sad, kako on pomaže farmi? Pa kad je on u blizini farmi, on ubrzava rast mnogih farma. Tako da, ako ga stavimo negdje u neku automatsku farmu, on može da poboljša proizvodnju farme. Imate i neke ovako korisne, a imate i nabadači. Ako oni tamo sa furnace-ima i stopucaju strele i udaraju ko ludi, brate. E sad, kroz čitanje možete da nabavite, ali mislim da je jako cool golem ako uzemo ovako i bedrock. Bedrock golem... O, what?
čekaj bre, gde mi je knjiga? Bilo je pisalo da može da se dobije bedro golem. Mene neko ovde laže, pisalo je na sajtu da ima 999 HP-a i da je neuništiv, ali izgleda da ne mogu ga rodim. Smorio sam se. Magma golem je golem koji će da pali sve oko sebe. I mislim da kad napadne zombije i ta čuda da ih zapali, brate. Čekaj da imamo. Evo ga ovde, mnogo čudno izgleda, brate. I ako on napada, ha, ne dila damage, barem svetli, brate. Pali, bato! Neće ja pali. Ja sam razočaran malo u ovaj mod, očekivao sam bedro golema i ovaj magma golemi. Meni je, moj život je laž. Moj život je laž, ljudi. Ono je tamo šiba, brate. Mislim, burazeri, ovdje imate toliko golema da u ovom jednom klipu ne bi stigao sve da ih napravim. Izabrat ćemo ti je ti golema, šta on radi? May explode randomly. Molim. Molim. Okej, TNT golem za kraj, braćo. TNT golem za vas za kraj. Stvorit ćemo ga negde blizu ovih kućica da može da eksplodira onako random. Tako da, evo ga ovde. Zašto primaš damage? A rodio se u kući. E sad, kaže da će se ko eksplodirati randomly. Da li mogu ja nekako da ubrzam taj proces? Šta ti misliš, a? Ja mogu da ubrzam taj proces. Okej, imate hodajući TNT, što nije loše, na primjer, uzmete njega da juri zombija, zombi hordu, i onda ga puknete vatrenom strelom, i onda eksplodira. Okej, malo je opasan. I ljudi, ja ću ovdje završim ovaj klip, ja se nadam da vam se svidio. Ako jeste, obavezno bacite like na ovaj klip, sabujte se na kanal, roknite to zvonci, nemoj zaboravite, burazeri, danas live u 6 sati za to. Obavezno da dođete na live, burazeri, posjetite shop.lukafull.com za rakuni merch ako želite kupite najbolji merch na Balkanu. To svaki youtuber kaže, ali nema veze. Hvala vam, braćo, što ste gledali ovaj klip do kraja i vidimo se u sljedećem. Pozić, a vozić!